Dobar dan, drage moje i dragi moji. Nova emisija Banatske aktuelnosti na Radio Banat Link 93.3 FM. I kao što znate, od ove sezone gledate nas i na našoj televiziji koja se reemituje u IPTV sistemu Link TV Net. I imamo još jednu novost, a to je da možete nas pratiti na YouTube kanalu koji se zove Eurotube. Kliknite tamo subscribe i pratite sve što se dešava u našoj produkciji. Jesenja sezona je vreme kada svi mislimo na grejanje. U Temišvaru se lokalna samouprava priprema za sledeću sezonu i imamo iz gradske skupštine saopštenje da je evropskim sredstvima zamenila 90% toplovoda iz projekta. Tokom 2022. godine nastavljeni su radovi na zameni starih cevi i novim cevima u predizolovanom sistemu. Projekat reinženjering sistema centralizovanog grejanja u opštini Temišvar u cilju usaglašavanja sa pravilima zaštite životne sredine u pogledu emisija zagađujućih materija u vazduh i povećanja efikasnosti u gradskom snabdevanju toplotom u drugoj fazi. Opština najavljuje da će nastaviti sa zamenom starih cevi u gradskom toplovodu i raspisala tender za izradu studije izvodljivosti kao i utvrđivanje najboljeg izvora bespovratnog finansiranja i izradu projekta prijava za finansiranje zamene još 29 km toplovoda za grejanje. Od ukupno ciljanog novog projekta 11 km je vazdušnih i nalaze se u blizini ČET sud elektrane i železničke pruge u južnom delu Temišvara. Ovom investicijom od treće faze reinženjeringa biće rekonstruisana celokupna transportna mreža, što znači da će sve cevi imati savremenu izolaciju i materijal otporniji na koroziju. Ja mislim da i vi se slažete sa mnom da možemo mirne duše čekati grejnu sezonu i da ne bi ove godine 2022. na 2023. imali probleme bez obzira na celokupnu svetsku energetsku situaciju. E sad imam jednu veliku čast da predstavim mog velikog prijatelja i mog kolegu koji je Banaćanin, dolazi nam sa one druge strane Banata, ali u ovom trenutku se svojim nekim poslom nalazi u Temišvaru. Pitanje je Stefan Cvetković, novinar iz Srbije. Dobrodošao. Dobar dan i vama i vašim prijateljicima. Mi imamo običaj da u emisiji prvo pitanje koje postavimo svom gostu je: ko je Stefan Cvetković? Stefan Cvetković je jedan stari gospodin, sada već u poznim 50-im godinama, koji je spletom životnih nekih okolnosti se opredelio nekih davnih dana, pre 30 godina, se bavi novinarstvom. Freelancer sam, a to, kad kažem freelancer, mislim bukvalno, znači, novinar koji pokušava koliko god je to realno i moguće da bude slobodan, da se bavi apsolutno svim temama i bez ikakvih trulih kompromisa vezano za informisanje javnosti, ono što je osnovni posao, kako ja to vidim, novinarstvo. Pri tome moram da napomenem da to je negde nešto što čini mi se da kao da izumire. Vrlo interesantno, imam iskustvo u tome da posjedovati jedan medij kao što je radio stanica koju si ti posjedovao pre 30 godina u tvom mestu Bela Crkva, je specifična mogućnost komunikacije sa ljudima, sa svojim komšijama, uglavnom ljudima koje poznajete. Kako su oni reagovali u tom trenutku kad se otvorila ta radiostanica i kako se zvala? Zvala se, autor imena je srpski političar Nenad Čanak. Jednom prilikom gostovanja, ona je imala naziv TNT. Ja sam se malo kroz šalu sugerišući na Alan Forda, a onda je on došao u Belu Crkvu, ima neku tribinu, obavio sam razgovor s njim i rekao sam da mi se televizija zove NRTV, nezavisna radio televizija, TNT, a onda je on na to dodao, a kaže da, pa takva nam treba, nezavisna radio televizija, takva nam treba. Bela Crkva, ne znam koliko ljudima poznato, radi se o opštini sa 15.000 stanovnika. U trenutku kada otvaram prvo radio, pa posle toga lokalnu televiziju,
u gradu ne postoji televizijski signal, a već ima tri radijske stanice koje se uglavnom baziraju na tom nekom muzičkom programu i tako dalje. Ja sam to video i moja želja bila kada sam to pokretao da napravim jedan mali lokalni informativni centar koji će da informiše i da reaguje po potrebi, a sve u cilju javnog interesa. Ja se sećam kako je to izgledalo, to je potpuno nešto novo bilo na, u etru. Ljudi nisu bili navikli na tako nešto. Nažalost, ja mislim da i dan danas ostaje to nešto kao novo. Ja sam probao da napravim iskorak. Koliko sam uspeo u tome, pa mislim da jesam. Mislim da jesam jer sve to što sam radio, ja danas vidim te neke rezultate toga, jer zaista to malo mesto ima kritičku misao, ima ideju o tome da treba da se reaguje kad je nešto javni interes, a dešava se upravo suprotno. I koliko god to bilo teško, naravno, cena toga je isto dosta visoka, pre svega po one koji na takav način, u ovom slučaju mislim, na sebe i na one koji su meni bliski, to odluči da radi, ali postoji nešto što čoveka ispuni. Mene lično danas kad gledam, ja sam neko ko je prvi put na teritoriji te opštine pustio televizijski signal. Pa da, da ništa nisam uradio, nad Belom crkom je pušten na slika. A način na koji je to rađeno kad je mala sredina, generalno ima svoje dobre i loše strane. Ja sve, pre svega hoću da kažem na ove dobre strane. Kao novinar, tebi, svakom je dostupan komšija. Dostupne su informacije. Ako dovoljno čovjek izdrži i istraje u nečemu, i kad to ljudi prepoznaju, ja danas mogu da kažem da najveći deo informacija koje ja imam, s kojima raspolažem, s kojima izlazim u javnost, najvećim delom nisu moje informacije. Te informacije su meni dostavljene. Ja bukvalno, nekad mi se desi da na stotinak poruka dobijem danas, ali kad pričamo o radiju, kada pričamo o televiziji, to je taj jedan segment koji nije nebitan, ali revolucija koja je naišla sa pojavom mobilne telefonije, a u sprezi sa društvenim mrežama je nešto što... Ja sam konzumenti mog proizvoda, to je informacija u interesu javnosti, je bila na nivou 10.000 ljudi. Danas objave koje idu preko društvenih mreža, putem mobilnog telefona, u live-u ili kao snimak, postoje snimci i postoje informacije koje po statistici Facebooka i ostalih nosača informacija se broje u milionima. Ja u ovom trenutku mogu preko Facebooku u svakom trenutku negde dnevno da dođem do 140.000 korisnika. Onog što je moj proizvod, a proizvod je to. A to je i samo sa sobom nosi ogroman uticaj. Ali ogroman uticaj. Apsolutno. Ali danas ima još jedna stvar. Ne postoji monopol, ne postoji niko ko može, danas kad neko priča o tome da su monopoli, da ne mogu informacije dođu, ja svojim ličnim primjerom mogu da pokažem da ne postoji informacija ako je u interesu javnosti i ako je moja namera da o tome obavestim veliki broj ljudi, da to neće doći do velikog broja ljudi. Dolazi. Društvene mreže danas ovako kako su kreirane, tehnička, nekad za linkovanje slike i tona su trebala reportažna kola, radilo se o ogromnom novcu. Danas bukvalno, evo, znači, ovo čudovište od telefona sa kvalitetom slike, kvalitetom tona i sa umreženosti na internetu za 150 evra može da zameni, a da daje efekat koji je mnogo, mnogo, mnogo veći. Ja mislim da možda nisu neki ljudi svesni, ali ja sam svestan da mi zbog mobilnih telefona, zbog društvenih mreža živimo u vreme neke revolucije koja nam se dešava, pitanje koliko smo svesni. Ti si jedan od retkih koji je svoj uspeh je napravio u svom mestu, jer kažu svi ljudi, kaže, možeš da budeš svuda prvi, ali u svom mestu je jako teško. Ti jesi stvarno bez lažne neke skromnosti, jesi među prvima u svom mestu. Jedan od najpoznatijih ljudi, kad kažu svi Stefa Cvetković, svi znaju ko je. A na koji način ti kao iz te male sredine uspevaš da budeš uvek na pravo mesto? Gde god se nešto desi, prava informacija, ti si tamo. Kada spomenu ljudi lokal, odnosno, ajde da tako kažemo, kolokvijalno provinciju, pa teško je, to je teška jedna stvar. Ali danas, posle mnogo, mnogo vremena, raznih iskustava, opet mogu da to
iz jednog ličnog ugla sagledam, mnogo je to, to je nešto što ljudima, meni imponuje, meni je to podstrek za rad, veliko ohrabrenje, ali istovremeno je jedan ogroman teret koji čovek nosi, jer tu nema nečeg što napišeš ili objaviš i veliki grad i niko te možda ni ne zna, pa ako se bavite način na koji se ja to bavim, radi se uglavnom o nekim malo škakljenim stvarima, nije vremenska prognoza i cveće, jesu neke teme koje neke ljude pogađaju. Može sutra neko da vas zaustavi na ulici. U lokalnoj sredini to svaki dan može ti se desi 100 puta. Ne samo oni koji traže pomoć ili ti dostavljaju informaciju ili gledaju blagonaklono na to, nego ovaj drugi deo, gde na koga god da se ukaže, taj jednostavno nema taj... Nije prijatno. Ali ja na bazi činjenica zaista danas na tom nekom lokalnom nivou mogu da kažem da način na koji ja radim doveo sam sebe u situaciju da sam informativno dominantan. I ja to znam, ja to ne krijem. Znači da svako ujutru kada ljudi dolaze na posao i kad pogledate statistiku IP adresa, vi vidite da prve IP adrese od 8 do 9 sati, od 7 do 8, stižu iz IP adrese kabineta gradonačelnika, IP adrese predsjednika opštine, direktora javnih preduzeća, oni prate, a samim tim je to i neki uticaj koji možete da ostvarite, odnosno svi to prate. Ali je, s druge strane, važna stvar i dobra stvar, što niko ne može da ima monopol. Sutra ja navijam da se pojavi kogod i na tom tržištu koje su društvene mreže, otvori nalog i može, samo neka proba da vide kako je to doći do 150.000 pratioca, kako je to steći poverenje da vam neko imenom i prezimenom pošalje neku informaciju i da veruje i ima slobodu da vam nešto iznese zbog čega bi mogao da ima problem. To je znači nešto. Ali je generalno, kao i u svakom drugom poslu, tamo gde postoji energija, postoji želja da se nešto uradi i dovoljno istrajnosti, mislim da rezultati dolaze. Zato moj uvijek savjet, nevezano samo za novinarstvo, nego za sve drugo, da ljudi trebaju da budu istrajni. A što se tiče toga što od lokalnog novinara dobiješ neki prostor, pa prostor se osvaja. Nije sve jedno ići na konferenciju za štampu predsjednika Republike, jer to nije uobičajeno. Nije sve jedno, koliko god ljudima izgledalo da je to nešto tako obično, nije obično i postavljati pitanja ili se za nešto interesovati kod ljudi koji donose neke važne odluke. I takođe, jedno opšte obrazovanje, ja imam tu sreću, a to je da imam sina koji je odrastao student, koji isto to sad studira žurnalistiku. Svako ko misli da je to lako, neka proba, ali nesporno mora da ima jedno opšte obrazovanje. Ja se lično radujem kada vidim koliko je moje dete naprednije od mene, koliko ima više kvaliteta u osnovnoj pismenosti. Absolutno. Pa do drugih nekih stvari. Znači, obrazovanje je da možete da odete na utakmicu, da odete na koncert, da pratite pozorište, da se interesujete za privredne tokove, to je mnogo važno. Hteo sam da kažem da bukvalno imaš jednu vrstu blagoslova, da ti svojim uticajem možeš da utičeš na neka, da ne kažem, javna dešavanja u širem krugu, ali u svojoj lokalnoj sredini da. Svedok sam da si mnogim ljudima pomogao. Upravo svojim uticajem i upravo načinom na koji ti funkcionišeš, da si uvek na pravo mesto u pravo vreme. Bio sam svedok da si pomagao ljudima koji su ostali bez krova nad glavom, siromašnima kojima je bila potrebna pomoć. Koliko te vodi ta jedna mogućnost? Koliko sebe daješ tom? Ja mislim da tu neću da prenebregavam situaciju da postoji nešto što, na što možete da utičete. Ali ja mislim da ja samo koristim privilegiju, ne zloupotrebljavam, to može da se zloupotrebi, privilegiju da sam faktički javnost. Da predočiš javnosti da, problem. Da sam javnost i ta privilegija da sam prepoznat kao javni interes je nešto, ako se dobro usmeri i ako se koristi u dobrom smeru, može da da rezultat. Ali opet moram da se vratim da sve to opet
na ovaj ili onaj način zavisi od dobrih ljudi. Kontakti koje imate, kontakti koji se ostvaruju su jako važni, zato što i ti ljudi koji bi pomogli, ti dobri ljudi, moraju i oni da budu sigurni i uvereni da njihovu dobrotu nećete da zloupotrebite. Nažalost, vrlo često se takve stvari dešavaju i mislim da najveća šteta su upravo nanosi javnom interesu, jer su ljudi postali vrlo zabrinuti u nekom smislu da ih neko ne zloupotrebi, da se nešto ne zloupotrebljava. Sada ovo što si ti neke stvari spomenuo, ja najradije kad bi moglo da se ne zna da ima veze sa mnom, ja bi to tako volio da ostane, ali nekad, ali je nemoguće. Nekad je skoro i nemoguće, tako da treba naći pravu meru promovisanja nekog javnog interesa i ličnog promovisanja. Nekad prosto ja imam strah da ne ispadne da je važnije to ko je pomogao nego kome se pomogla. To je, treba naći meru. Leti vreme i idemo na jednu muzičku pauzu. Ili imaš možda neku muzičku želju da nam režija pusti? Ja uvek imam muzičku želju. A pošto sam sad trenutno vrlo emotivno rastrojen, bilo koja grčka pesma, ne znam zbog čega, ali grcima. Upravo i meni se sviđa. Vidimo se za par minuta. Tebi drago
pripalo. Srce više ma nije moje, tebi dragi pripalo. Il me ljubi, il me ubi, ne daj drugo da me ljubi. Srce ćemo se u emisiju Banatske aktuelnosti na talasima Radio Banat Linka 93.3 i naravno na našoj televiziji u sklopu IPTV sistema Link TV Net. Naš gost je Stefan Cvetković, pričali smo o tvojim početcima. Hoću da te pitam, naravno poznavajući situaciju novinara, jer se ja bavim novinarstvom, koliko uspevaš da se odupreš nekim političkim uticajima u svojoj nekoj okolini i eventualno nevezano za politiku, na kakve si sve kakve si probleme nailazio u svom informisanju, u načinu svog informisanja? Pa ponovno opet se vraćamo na to, na lokal. Još jednom, to sam već spomenuo, vrlo novinar na lokalu je vrlo dostupan onima koji prate njegov rad. Mm-hmm. Tako da može da bude čovjek pohvaljen, može da bude kuđen. Svakodnevno može da se sretne na ulici. Stvari o kojima sam javno govorio u najvećem delu se odnose na neke stvari koje su protivno javnih interesa. Automatski postoje segmenti osnovane sumnje da su krivična dela. Tako da oni koji budu spomenuti u tom kontekstu sigurno ne mogu da budu zadovoljni. Ono što... Osjećaju se prozvanim. Tako je. Ono što meni imponuje da za ovih 30 godina nisam nikad izgubio sud. Nije da nisam tužen. Ali nisam nikada sudskom odlukom
nekom naneo boli ili izneo nešto što bi njemu štetilo. Tako da 30 godina, a čini mi se kako vreme prolazi, pre 30 godina mnogi su se odlučivali da me tuže za nešto što sam objavio, ali sad kako idu godine, sve manje tih sudskih sporova, ali očigledno da praksa pokazuje da vrlo, vrlo vodim računa o tome šta su informacije, kako se proveraju i informacije koje puštam su apsolutno proverene, relevantne i dokazive. A teme su razne. Ono što je isto meni bitno, ne postoji klasifikacija na prijatne i neprijatne, nego na činjenično stanje. I tema mog interesovanja mora da bude prvo javni interes, negde gde je ugrožen ili treba ga braniti, a drugo, poruka da nema malog kršenja zakona i velikog. Apsolutno, do najviših nivoa vlasti, ako stoji neka informacija i činjenica o radu mimo javnih interesa, spreman sam da o tome obavestim javnost, pa do nekog... Bez obzira na konsekvence. Apsolutno, mislim, ne bez obzira na konsekvence, nego upravo spreman i uprkos konsekvencama. Ja konsekvence trpim i znam da je tako. Ko nije spreman na konsekvence i na reakciju onih koji su nezadovoljni, taj ne treba se baviti. Ima i drugih nekih poslova, naravno, koji su manje konfrontirajući. Znači, situacije su zaista, mislim, ono, nekad kad prođe vreme, mogu da budu i za neke komične rubrike, ali je tako. Koliko uspevaš da se odupreš političkom uticaju? Da, to je bilo prvo pitanje. Pa ne znam ja kažem koliko mogu da budem objektivan, ali zaista moje mišljenje je da tako nešto na mene ne postoje. Ka meni tako nešto ne postoje. Čak mislim i da ako je ranije i bilo možda nekih pokušaja da 30 godina, ponovo se vraćam na to, 30 godina, da ima i dalje prostora da se ljudi slobodno bave tim stvarima. Otežane su okolnosti i uslovi. Ja lično svojim primjerom pokušavam da pokažem da je to moguće. Koliko uspevam u tome, opet mislim lično da uspevam, a istovremeno mene u nekom javnom informisanju i delatnici iz medijskih struktura mislim da su najviše ugroženi po dva osnova. Jedan osnov je materijalna zavisnost. Da samim tim kada od nekog zavisiš, da li je to reklama, da li je to nešto, tu negde otprilike je ograničeno o čemu ćeš da radiš. I to kogod to kaže da nije taj u suštini pa, ne zna. Upravo sam napomenuo malo pre da problem informisanju nije sistem informisanja, nego ljudi koji su u tom, jer zavisi kakav interes imaju, naročito na vlasnike medija i tako dalje. Ima tu još jedan drugi faktor, a to je nešto što, to je nešto što mislim da je u zadnjih 20-ta godina i narasta. A to je samo cenzura. Znači, negde javni delatnici u sferi medija prepoznaju, sluškuju i onako pokušavaju da ne iskaču iz nekih većih klišeja i nekako kao ono trpljen, spašen, pa tu negde. I mislim da je to veliki problem. Kao ova situacija da ne možete očekujete da pokreću neke ogromne vrednosti nekih skandala od ljudi koji su sa 400 evra plate i sa 200 evra opterećenje te iste plate na kredite. I sad on očekuje to od novinarke ili od novinara, od medijskog radnika, da on tu rešava milijarde nekih ozbiljnih kriminalnih. Se bavi tuđim problemima kad ne može svoje. Ne može svoje. Znači, to i drugo, ta samocenzura je nešto što je po meni možda još veća opasnost. Yes. Jer uvek taj neki novac, manjak egzistencije, ugroženost, ona nekako kod ljudi koji imaju neke osnovne aršine, biti čovek, pošten, verovati u neke univerzalne vrednosti, nekako i to mogu, ali ta samocenzura, ona je mnogo opasnija i onda ljudi koji rade to, oni oko sebe gledaju i kažu, evo vidiš, ovo ipak tako se radi, što se kaže, otalja i ide nekako. I onda vremenom dođe do tih nekih trulih kompromisa koji su po meni veća opasnost nego ovaj, čak i ta materijalna, egzistencijalni problem. Nekad ljudi progutaju i kažu, ajde idemo, nema veze.
ali ova samocenzura, ja to gledam, dnevno pričam i čini mi se da ljudi koji su u toj branši nedovoljno to shvataju. I onda je mnogo lakše, ja sad evo sad da spomenem situaciju gde najlakše bi bilo, i ali nije istinito, da jedini krivac, recimo, ima jedan deo kolega koji misle da je Vučić. Sistem nije kriv, nego krivi su ljudi pojedinačno. I kad pričam Vučić, mislim uopšte kao taj politički establishment. Ne, tu ne. Se pita, a gde smo tu mi? To ako ja sad dajem banalan primer. To ako sam ja u stanju da ćutim 10 godina, da novac koji je odvojen i potrošen za gasifikaciju moje lokalne sredine je dat, potrošen i mi nemamo gasa. I sad meni je krivac, pa što bi morao Vučić ili bilo ko o tome nešto da zna, apsolutno, ako mi u lokalnoj sredini nismo u stanju da postavimo pitanje. Lokalac uradio i on pogrešio. Da. Naravno, tako da, s te strane, znači svako mora da preuzme jedan deo odgovornosti, tako i mi u medijima i ljudi koji se bave medijima i koji se bave javnim informisanjem, moraju da budu svesni da postoje benefiti, ali da postoje isto tako očekivanja od onih koje predstavljaju. Ako ja predstavljam javni interes, ako o tome govorim, ako mi je data ta privilegija da to radim, onda zaista moram da ispunim svoju ulogu na jedan pravi način. I to, kad kažem za sebe, mislim i za sve ostale. Ja lično znam da imaš puno veza sa svojim kolegama iz regiona i da učestvuješ na raznim konferencijama međunarodnim u raznim temama vezano i za bezbednost, granice Evropske unije i tako dalje. Nas ovde u Rumuniji najviše interesuje da li ćemo mi od 1. januara biti članovi Šengena ili ne. A kako ti se uopšte čini odnos informisanja u Srbiji i odnos informisanja na ovoj strani ovde, ako bih mogao tako da je nazove? Ja sam neko ko veoma ceni sve ono što su deklarisane vrednosti Evropske unije. Ali istovremeno nisam neko ko ne može da uoči neke devijacije koje su i prirodne. Ništa to nije neprirodno, to je društveno uređenje, odnosi među državama, odnosi u, kako da kažem, u politici su nešto što je promenljiva kategorija, ali opet da se tu ostane u nekim klišejima. Što se tiče svega toga na tom nekom međunarodnom nivou, mislim da koliko god nekom izgledalo da postoje kontakti, da postoje komunikacije, ja mislim da nikad nije dovoljno komunikacije. I posebno kada se uzme u obzir da ja dolazim iz zemlje koja nije članica Evropske unije. I nekako čini mi se da tu ne želim da aboliram Republiku Srbiju i one koji vode državu. Ali isto tako ne želim da ne vidim da postoji nerazumevanje situacije, odnosno sagledavanje šire slike. Šta su problemi, kako nastoji. Ja sam eto spletom okolnosti bio sad na jednom skupu koji se govorio o spoljnim granicama Evropske unije. I tu sam, opet spletom okolnosti, bio jedini učesnik koji ne dolazi iz zemlje Evropske unije. I nisam mogu u dve stvari da ne intervenišem. Bez obzira što se ono kaže, to su malo evropska posla, ali koliko god da nismo članica Evropske unije, ja sebe smatram Evropljanom. Mi formalno, kroz ono što su papiri, ne pripadamo Evropskoj uniji, ali ono faktički, što je realna stvarnost, faktički mi smo azijska država, tako naravno. Je, znači mi jesmo Evropa u svakom segmentu, sem tog papirološkog, znači i od toga da učestvujemo na svem onome što se dešava u Evropi, da se takmičimo u Evropi, tu smo sportski, tu smo privredno, delujemo tu, partneri smo u svim segmentima sa Evropskom unijom, ali ne mogu da prihvatim recimo tu priču, spomenuo si sad Schengen, ja se iskreno nadam i navijam da Republika Rumunija bude deo šengenskog sistema i da onog trenutka kad je neko ušao u Rumuniju nema više carinske kontrole. Apsolutno. Da se znači slobodno ljudi kreću. I ono što je meni isto jako, jako važno da napomenem. Mi granicu između Srbije i Rumunije ne štite ni Rumuni, niti štite Srbije. Ni danas to je naša zajednička granica. Mi smo zajedno
na toj granici i tako trebamo to da gledamo. Ali da meni neko kaže da zatvrdi, a tamo je bilo naznaka toga da se Srbiji trebaju uvesti vize ponovo što zato što je Srbija tranzitna zona i da je to meki stomak Evrope kuda ulaze ilegalni migranti. Ja sam tad reagovao i rekao da se mi ne lažemo, nemoj da me neko pogrešno shvati, ali nema blaže reči od to što ste rekli je neistina, laž. Laž je. Srbija nije neko ko je meki stomak, jer nelegalne migracije dolaze iz Evropske unije. Absolutno. A to su zemlje kao što je Rumunija i kao što je Grčka. Znači, onog trenutka kad vi niste sprečili... Bugarska i Grčka. Ako vi niste sprečili ulazak u Bugarsku, odnosno Evropsku uniju, mene to više... To za mene nije Bugarska, to je za mene Evropska unija. Taj nelegalni migrant nije došao iz Srbije, nego iz Evropske unije i ušao u Srbiju. I otišao ponovo. I otišao dalje. Ali to nije krivica Srbije. I ne može da bude argument u prilog tome, ako postoji neki politički sukob, ako postoji neka politička tenzija, ako postoje neki zahtevi ili nešto što se valja iza brega, što je nama nepoznato, možda, ali nelegalni migranti, Srbija nije to. I isto tako ta priča da neprimereno reaguje, recimo sada da opet ne bude da sam ličan jer dolazim iz Srbije. Turska je nasilna, Turska ne trpi, ne primenjuje pravila i sve ono što za izbeglice važe. Boga mi, ja imam informacije da onaj koji proziva Tursku, u najmanju ruku se jednako tako ponaša možda prema, čak i gore. Možda čak i gore. Znači, znam da na evropskim granicama su azilanti, ilegalni migranti nasilno tretirani, bez prava, bez ičega. Ne kažem u globalu za sve, ali da takvih slučajeva ima i da bi neko, bilo ko, na bilo kakav način ukazivao na nekog, u ovom slučaju mnogo lakše optužiti Tursku i ukazati na Tursku, nego se pozabaviti i reći gde je problem u našem sistemu da se takvi pojavni oblici nasilja i neadekvatnog odnosa prema nelegalnim migrantima izbegnu. Upravo si, ja imam slučaj i svedok sam, upoznao sam porodicu koja je došla iz Irana preko Turske, preplovili su u gumenom čamcu muž, žena, dvoje dece i dever, mužev brat, mlada porodica koji su otprilike 30 godina, oboje su intelektualci, želili su da odu iz Irana jer su došli preko Turske, da bi otišli u novi život, da bi oni ostali u Grčkoj, ja sam ih tamo upoznao, a brat je krenuo dalje da bi otvorio put toj porodici. Njega su na ulasku u Evropsku uniju iz ovog dela ovde Bosne, Srbije, Bosne i tako dalje, prebili, oduzeli mu sva dokumenta, sav novac, tako da se on uspeo nekako da se javi svom bratu da je na kraju nastradao tamo gde je trebao da ode. A prošao je Golgotu, da je ode iz Irana i nikakav politički emigrant nije bio. Moram da napomenem još jednu vrlo važnu stvar. Ja imam kontakt i mogu da kažem dobru saradnju sa pripadnicima rumunske policije. I način na koji se ti ljudi ponašaju, kako su edukovani, kako postupaju, kako praktično se vidi sve to, jeste za svaku pohvalu. Yes. Mislim da i poslednja godina dana, možda i nešto više, postoje naznake da je to tako u jednom pozitivnom smislu se promenilo, da prosto nekad i neke stvari ne prepoznaje. Znači, danas kontakt sa fronterom, kontakt sa policijom rumunskom može da bude za primer celoj Evropi. Slažem. Mislim da to treba napomenuti i reći i zaista sa velikim čuđenjem bi ispratio ako se ne pokaže da u skorije vreme Rumunija, mi pričamo o ovom segmentu organizacije policije, policijskih službi, bezbednosti, azila i svega toga, mislim da Rumunija u svakom slučaju zaslužuje i gde god mogu da kažem ja o tome javno pričam i radujem se jer opet računam kad dođe Rumunija, kad bude Schengen, nekako ko je blizu vatre možda se nešto ogre, možda i mi nešto priđemo neki korak bliže realizaciji toga. Vreme brzo prolazi, ja bih za kraj samo da te pitam koji su ti planovi porodični, životni, profesionalni, imaš li neki projekte koji su negde u pripremi?
Šta možemo da očekujemo od Stefana Cvetkovića u sledećem periodu? Ima jedna stvar koja je onako simpatična, pa ću ja da podelim sa vama. Rešio sam da snim jedan dokumentarni film o prvenstvu sveta u fudbalu. Upravo da bi napravio iskorak iz tema kojima se bavim, ali ne bi me čudilo da na kraju da se i to svede na neku vrstu, nešto saznam tamo što možda bi bilo važno da se, ali u svakom slučaju za nekih 15-20 dana trebao bi da otputujem u Katar i tamo ću da snimim neki, ali nije o svetskom prvenstvu, nego mislim da je više dokumentarac o tome šta se dešava oko. Da pokažem koliko to tamo košta. Koliko je teško tamo doći. Kakva je zemlja koja je dobila domaćinstvo FIFA? Upravo, i opet, bit će malo škakljivo. Znači, neće moći baš da prođe. Za nas je dobro što ćemo imati informacije iz prve ruke. Sa lica mesta, da. Sa lica mesta. To je nešto što je... To je sad u skorije vrijeme nešto. Inače, generalno, gledam tu u kontaktu sa ljudima sa kojima inače imam kontakt da non stop nečeg ima novog, ali u zadnje vrijeme sve sam nešto bliži da mi je osnovni fokus, naravno, društvene mreže, ne mogu da nestanem odatle, ali na produkciji ili koprodukcije nekih dokumentarnih sadržaja koji bi mogli da budu interesantni za javnost i naravno u permanentnom sam kontaktu sa svim onima koji se, po mom mišljenju, profesionalno bave novinarstvom i bave nekim temama koje su važne i u javnom interesu. I to je nešto što sigurno neće, ne može da se promeni. Nadam se da ćemo mi da se uklopimo neke te tvoje planove. Davnih dana smo mi uklopili. Mi Željko... Ali da napravimo neku zajedničku produkciju, tako da... Evo sad malo možemo... nešto snijamo. Ja sam ovdje u Temišvaru i pošto ti si prvi Adžić, a ti imaš još Adžića, i ja, eto, Bogu hvala, poznajem tvoju porodicu odlično. Juče smo se sreli tvoj sin i ja i ja sam pitao, je li problem, ja napravim neki dokumentarni sadržaj o tome kako vi ovde u Rumuniji, u nekoj drugoj zemlji radite nešto što ne radi niko u svetu, a to je 24 sata programa na srpskom jeziku u jednoj sredini gde ovde ipak ima možda maksimalno desetak i manje hiljada stanovnika koji govore srpski. A nesporno je da Banat Link kao radio, ono što se kaže, je čest posetilac u svakom taksiju na teritoriji grada Temišvara. I ne samo taksiju, nego generalno. Rumuni su i ranije, ali dobrim delom, zahvaljujući i tvojoj porodici, vašim aktivnostima, naslonjeni u svakom pogledu, od kulture, sporta, zabave, muzike. I nije Banat Link i vi kao porodica ste približili, odnosno tu bliskost koja očigledno postoji, nastavili u jednu dobru tradiciju i nadam se da će imati ko da vas nasledi, odnosno znam. Hvala na komplimentima i još jednom hvala ti što si učestvovao u emisiji Banatske aktuelnosti. Hvala vama na vremenu koji ste mi posvetili. Bila je ovo još jedna emisija Banatske aktuelnosti na radio Banat Link 93.3 FM. Pratite nas na našoj televiziji u IPTV sistemu Link TV Net i naravno YouTube kanal Eurotube se zove, subscribe, kliknite tamo i pratite nas. Svako dobro vam želim, moje ime je Željko Adžić i doviđenja.